Zdravo svima. Razlog zašto vidite ovako čudno, zato što je danas dan za recenziju još jednog automobila. Radi se o BMW-u 335 XI 2007. godište. Serija 3 je 90 oznaka. I 306 konja, 3.0 biturbo motor, 306 konja. Sa, ajde ne kažem maksimalnom opremom, ali baš dobrom opremom, nema navigaciju samo. Znači ima digitalnu klimu, ne znam, grejače sedišta, downhill control, tempomat, automatske farove i brisače. Ne znam šta još, sklapanje retrovizora i tako. Neke još stvari, dobro, tu na sedištu, lumbalni deo, ne znam, neke zadancije. Performanse su meni zadivljujući kod ovog automobila, to je nekih 6 sekundi od 0 do 100, iako je automatik. Uzet je relativno nedavno, ali je danas na prodaju. Zašto? Pa, zarada. Smo mjesta za zaradu na njemu, tako da je jutros bio čovjek, pogledao ga i odlučio da je to to. Inače u sasvim dobrom stanju, nema nekih grešaka, ima check engine zbog naravno katalizatora što nema, ali nema nekih grešaka ovako, niti nekih neispravnosti. Ja sam kupio ove gume, bile su na njemu neke letnje loše. Fabričke 17-ice, 225, 45, 17. I to je sve od ulaganja praktično što je bilo u njega. Evo da vidite pozadi, mada mislim standardna trojka, ništa tu, nešto specijalno. Tu su bila dečije sedišta, možda se vide otisci još uvek. Gepek standardno, sad ništa, nema rezervnih točak. Ima onaj kit za krpljenje. Performanse ovog automobila mi se mnogo sviđaju. Ponašanje, ležanje na putu jeste onako prilično kao karting, ali ipak je malo i udoban. Znači dobro ležanje, što kažu ljudi, kao pegla. Ubrzanje je strahovito, znači brže, eto, čak i od ovoga za skoro celu sekundu. Iako je samo 3000 kubika motor, a potrošnja je smešno mala. Znači ne možete da verujete dok ne vidite. Iako je 2007. godište i menjaš sa 6 brzina, smešno mala potrošnja. Evo kako izgleda ispod haube. Znači sve standardno. Motor, znači tu ispod negde su zavučeni turboji, pošto ih ima dva. I to daje ovom motoru, eto, kao što rekao smo, 306 konja. Inače, zanimljivost jedna za motor koju sam ja saznao od Zokija PH, gledajući njegov kanal, motori u ovom i sljedećim generacijama, znači kovani motori, 3.0 ovi biturbo, za benzince pričam, ne znam za dizela, tako da je mogućnost čipovanja velika, znači može 500 konja bez menjanja dizni bilo čega, a ako bi radili zamene turba, dizni, ovoga onoga, 700 konja možda se izvuče bez menjanja, znači unutrašnjih dijelova, klipova, klipnjača i ostalog, tako da jezivo šta može da se dobije od auta. Što se tiče interijera, kožna sedišta i interijer uopšte, vrlo očuvana, ima 205.000 pređenih kilometara, tako da je baš sasvim lijepo očuvan unutra. Jedino je ovdje što se volan izlizao, znači tu je neka mat kao
ne znam nija šta je, kako da je nazovem, i malo se izlizala, znači tu gde koristite najčešće, koža volana isto, eto, malo i to je to. Znači ima fabričko zatamnjivanje retrovizora, ako vidite ovde senzor, i onda zatamnjuje taj i spoljne retrovizore takođe. A ovde ispod ima, sad ne znam koliko vidite, to je za američko tržište, za otvaranje garaže, garažnih vrata. Onda ovde za šiber, komandi i tako dalje. Naravno, ogledalo sa svetlom koje se zatvara. Ugasi se svetlo kad se zatvori vratanca. Standardna priča, ništa fancy šmensi. E da, nema svetla za maglu zadnje. Znači to na američkim verzijama, ne znam šta je sa njima, šta se tu dešava. Imaš prednje svetlo za maglu, zadnje nema. Znači to je misterija meni zašto je to tako, ali eto. Još uvek ima običnu ručnu. Ima ovo moje omiljeno dugme ovde, odnosno točkiće. To je za sve u kabini, može da bude vruć vazduh. Ovde okreneš na hladno i tu će na ventilaciji da ulazi svež vazduh. Znači tu od E34 tu opciju na BMW ima jako, volim i jako mi se sviđa. Za potrošnje ovde ide temperatura ulja u motoru. Znači to je razlika u odnosu na obične, ove ne turbo, znači turbo varijanta ima Zeiger sa temperaturom ulja. Da, ima glasovne komande, radio ima Bluetooth povezivanje. Stakla zadnje su zatamljena naravno. Evo vidite ovde razliku otprilike. Ovde imate, da, u bravama, to je još jedan zanimljivi detalj. Znači u svakoj bravi imate ovo laser, LED svetlo. I to noći baš jako sija kada prilazite automobilu da vidite gde je kvaka i kad ga uključate, znači da vidite gde je auto, gde je kvaka, da otvorite i tako. Znači lepo nas je služio od tih nekih, eto, 6 meseci koliko je kod nas. Od početka sam znao da, ono, da će verovatno moći da se zaradi na njemu i to se i desilo. Tako da ide dalje. A mi ćemo videti šta ćemo. U planu je bio jedan F10, sada žena, ja ne znam, mamo tamo. Tako da ćemo videti, pregovori nisu završeni. Da, fabrički parking senzori. Nema nikakvih pokazivanja ono na tabli ili negde, samo se čuje zvuk na zvučnicima zadnjim, znači kada priđete nečemu. I ima klapnu auspuh, znači radi ovaj auspuh dok je u regularnom modu, a kad je sport onda otvori klapnu i onaj drugi auspuh, znači zvuk ima baš lep. Pazi sad. Da, trenutno radi samo desni auspuh, kao što vidite. I sad očekujemo posle par sekundi, 10, 15, 20 sekundi da se otvori druga klapna. I evo je. I sad je to daleko drugačiji zvuk. To ćete sad i da čujete. Eto, koliko ste mogli da čujete. Sad ide dim iz oba auspuha. To je to, hvala što ste gledali još jedan video. Vidimo se u sledećem.